Pa da, zato i kažem, je prečudno, pogotovo u ovom studiju, jer kao nijednom nisam došla sama ovde i kod Ogija generalno. Tako da jeste mi malo tugica, a s druge strane opet kažem, stvarno sam presrećena što nam je svima krenulo i što nijedna nije odustala i što i dalje, eto, što i dalje ćemo da uveseljavamo publiku našim pesmama. Sad neće imati jednu pesmu, nego će imati tri pesme. Evo, pa sad sam baš o tome pričala da smo sve vreme uz Ivaninu, pošto je sad njena je najsvežija, da smo sve vreme igrali i pevali dok su me šminkali u salonu našeg Aleksandra Dramićanina, koji nas sve tri dalje sređuje. A Sanjina, ono, Sanjina, mislim, kida, svaga već je u trendingu, ne znam koliko, već ima 5 i nešto miliona, tako da baš mi je ono srce puno što ljudi i dalje su tu za nas. Ja sam najmlađa, meni treba valjda se prašta malo. Ali da, došla sam večeras i trebalo je da imam pesmu i spot, ali naravno u mom stilu. Imali smo nekih tehničkih problema i to će izaći tek pred moj prvi nastup solo, a to je u Podgorici 7. oktobra u BMX areni. Svi ste pozvani, ko može dođe, banite, bit će do jaja. Ali mislim, ono, međusobno se podržavamo i eto, nije to sad nešto da mnogo kaskamo jedna za drugom, niti je to uopšte i bitno. Bitno je samo smo svi sretni, radimo šta nam se radi, da li će nekom se svidi, da li neće, vreme će pokazati. To je to. Pa, porodica, prijatelji, svi oko mene, saradnici. Ono su Ksenija, ne možeš da ležeš, ustaj, idemo. Tako da, ajde. Bez njih ništa. Ovo je napravljeno, da, od TNC-ca, mojih omiljenih by the way patika. Tako da moja drugarica Hana Derđić, Boys Tears Club, zapratite. Ona je zadužena za ovaj, mogu reći, vrhunski styling. Nije me video. Tek će da vidi sad kad krene Ogijeva emisija, ali ma, mislim, on razume show biznis. Mislim, ne bi bio sa mnom i ne bi bili toliko dugo zajedno da on to sve negde i ne kapira. Tako da nemamo probleme što se toga tiče svakako. Sad evo, to je vozač video. Da ja bukvalno ono, u svom ludilu ono, idem kasnim, požuri, idemo, azne. Tako da sam se bukvalno sad preslačila u kolima, da. A šta, znaš što misliš? Pa na dečka. A, ko je rekao da imao probleme? To je bilo je samo pitanje o buđenju. Sanja! Ivana, gde ste? Tu su negdje. Ovi, nemamo probleme, zato smo i dalje zajedno. Ne priželjkujem na nijedan ludi. Ja čula, ima samo jedan, ali ne želim sad na njega još uvek. Samim tim što sam se kao upustila u sve ovo. Za sad nema o tome pogovora. Yes. Mislim, nije to naš zajednički nastup. Pa, odvojno ste, da. Nas su pozvali preko našeg menadžera, bukirali, pozvali mene, ja prihvatila, čuo sam, pozvali Sanju, ona prihvatila. To nije, uopšte, nije do nas. Tako da ne znam. Ali ti je jedno dočekao da kaže, jedno su čekali da su Tara s Ivana. Joj, Bože, sačuvaj, daleko od toga, stvarno. 2-3 dana! Pa imali smo mjesec dana da odmorimo. Ja mislim, tačno je prošlo mjesec dana od našeg posljednjeg nastupa. Tako da, eto, imali smo sve 3 mjesec dana da odmorimo jedno od druge, ali sam sigurna da ćemo se viđati, bavimo se istim poslom. Hvala Bogu, vidjet ćemo se i po emisijama, po aerodromima, naravno, po diskotekama. Tako da, i dalje se družimo, imamo našu zajedničku grupu gdje šaljemo. Ne znam li sam već rekla to, ne znam kome sam šta rekla, ne ponavljam fora, ne budem baš cringe. Ali da, ne, znači no bad blood ljudi, stvarno, kapiram da ljudi traže frku, ali not gonna happen. Pa ne znam, to možda je publika tako doživjela, ali nema bukvalno ni između mene i Ivane, ni između Ivane i Sanje, samim tim što se... Moram da idem. Budi samo svoje, nauči da kažeš ne. Najbitnija stvar na svijetu. Ćao!